Čekaj, ovo je sve bilo ovako, a? Ko bi rekao ćemo da radimo, da asfaltiramo u januari i februar, a? Naime, ljudi su gradili vodovod i kanalizaciju tamo gde su sami mogli kako su mogli, ali smo upravo zato da bismo omogućili da ljudi ne plaćaju više taj rastur, doneli odluku da legalizujemo tu postojeću infrastrukturu, da je mi preuzmemo, da ljudima omogućimo da plaćaju putrošku, da svako ima naravno svoj vodomer i na taj način ćemo uvesti sve u regularne tokove. Hvala vam, mi se ne možemo odužiti. Pa nema šta da se odužujete, naš posao je da svuda probamo drugo. Zato je važno da 4. marta podržimo ovu politiku, jer ako bude u Beogradu neko ko ne razmišlja na isti način ko predsednik i ko vlada, nema leba od toga. Zato je važno da imamo jednu politiku.